Nije mi se činilo da je to dovoljno kvalitetno za ono što mi tražimo u Super Talentu. Ali u svakom slučaju, napravili ste jedan zanimljiv pokušaj, to bude atraktivna koreografija, ali baš mislim da je nedostajalo koreografije. A što su oni što su jučer bili, oni što su s brkovima bili u ogrtaču, su bili bolji od nas. Oni su imali talentu. Mislim, stvarno nikakav talent, mislim, ne želim se ja sad tu navlačiti s vama, nego stvarno oni nisu nikakav, da mogli smo mi sad staviti ručnik na glavi i neku prsku obući tamo skaka sako za njih podali. Mogli smo, ali nismo. Oni nisu plesali, oni nisu bili predstavljeni kao plesače, nego oni su ti bili predstavljeni kao nekakva, ajmo tako reći, duhovita, humoristična grupa. Ali to, ja mislim da to nije nikakav talent bio. Znaš šta je jedini problem? Niko nije rekao da ste loše, da pače odlične ste, super ste, ali imate takvu konkurenciju u ovom šovu. Daške koji nemaju veliku nego baš samo iz drugih gradova. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vama puno. Mislim, neću ja niš govoriti, ali ja bih pričekao ispred ulaza.